se tiče komunalca, dakle oni imaju redovne poslove, imali su danas praktičnu vežbu kako bi trebalo da izgleda zima ako bude snežnih padavina, pošto su prve ekipe komunalca već izašle na teren i bacale so na nekim ključnim saobraćajnicama i mostovima, imamo dovoljnu zalihu i soli, spremne su ekipe, potpisani su ugovori sa firmama koje imaju mehanizaciju. Pored toga, jesenja sadnja, sadnica i drveća je u toku, negde 150 sadnica je zasađeno, očekujemo još 300 do kraja ove sezone, a mi smo preko gradske uprave raspisali i sadnju, javnu nabavku za sadnju 600 sadnica, tako da je i ove jeseni će biti sadnje dosta novih sadnica drveća.